koleginice i kolege, poštovani predsedniče, uvaženi gosti, dragi prijatelji, dobar dan. Želim svima, izuzetno mi je drago što smo danas, eto svi, na ovom veličanstvenom skupu, a povod je nama itekako značajan, otvaranje naših sportskih terena. Dugo godina smo bili škola sa najneuređenijim sportskim terenima i školskim dvorištom. Svake godine smo mislili da će biti sledeća ta koja će nas obradovati, ali eto, konačno dočekasmo, zahvaljujući ljudima koji su bili sa nama, razumeli naše probleme i ove godine, odnosno prošle, rešili čvrsto da te naše muke prekrate i da dobijemo ovo što smo sad dobili. Možda je tako i trebalo. Mi ove godine punimo 200 godina života i rada, brojka koja je jako značajna za sve nas. I eto, tim povodom možda nam i ovo bude na poklon.